Sljedeći protivnik. Idemo dalje. Ajmo, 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 sljedeći, sljedeći, samo igri, samo igri. Samo vuci. To, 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 to me veseli. Samo tako, sreću da ti dam. Joj, uđi u zmajac ceo dan. Joj, ovdje ako ne zna, dragi moji dobri gledaoci, hvala vam puno na podršci. Ovdje će da puca mnogo brzo ako se ne snađe, da kažemo. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sreću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Ovo će da bude lepa, ako se ne snađe. Dobro, šalio sam se. Veliko rolovano, naravno, ideja. Pa gdje ćeš da se promenimo pred zoru, jete. Pa ovdje će prijatelju LB3, velika i H4, H5. Ajde, veliko rolovano, rekao sam ti, neću da te lažem, jete. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Dama B6, hoće da promenimo dame. Ne, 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 druže, ne, ne, jednog dana, druže moj dobri, jednog dana ćemo se promeniti, sada ne, sada ja vozim, čekaj, ide Milan H4, H5, odmah hoću da mu objasnim, pa nemoj tako, pa nemoj, nemoj da si takav je, neću da se menjam, ideja H5, dama H6 i konj D5, da sruši odmah figure, brati. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Gricko! Samo tako, to me veseli. Čekaj, čekaj, G4 je. Ide G4, si idem dama H6 i G5. Pa ne zna čovjek, dobrate, ne zna čovjek. Šta će, mučenik, ne zna. Vrlo brzo će da sazna, nemoj da brineš. A5, tu ćeš da me napadneš, druže moj, jednog dana je ti. A možda ću ja tebe također jednog dana da napadnem. Čekaj malo da uđem dole, et. Nikad ne znaš šta može naš da se desi, da se žrtvuje negde neka figura i tako bliže i tako dalje, et. Čekaj, top D5, G5, F4, F5. Uf, koliko ideja, koliko... Ajde, idemo peški, što se kaže, et. Što se kaže, idem peški, nosim psa sa sobom. Mogu ti reći, za sada se dobro snalazi. Za sada se dobro snalazi. Da, da, za sada se čovjek dobro snalazi, to mi se sviđa. Znači, ništa nisam postigao. Znači, mora plafon neki da padne. Vidite, ima čovjek svoju ideju neku. F4, F5 je. Ma ide, Milanč, F4, F5, puni, brat. Ma ide, F5, ma sve puni, samo ruši sve, brat. Ma ide, Milan, brat. Ma uopšte ne brojim pešake više. Samo igraj, brat. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. U, ova će da bude lepa. Lepo sam rekao, ako se ne snađe, bit će lepa. I jaoj, prijatelju, ova će da puca. Ma ne bre, pa nemoj. Pa pusti mene dok ja vozim je. Vidiš da sam, kako me Bog dao, razumeš, ovako kao doktora, razumeš. I jaoj, gricko, pa konj D5, pa konjem 6. Možda odmah konj, ajde gricko jednom, i konj D5, juja će ovdje da puca sa konjem 6, sunce ti poljubim. Samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, ostani kraj mene, ceo noć i dan. Ova će da bude lepa, pazi šta ti kažem, ova ko ne bude lepa, evo, tu, čekaj, top F1, čekaj da ga vodim u pozorištance. Top F1, možda top F1, vidim kako diše. Pretim, naravno, top F7, top F1, konj F6, vrlo brzo da ga matiram, pazim. Samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, dođi ceo dan. Ova će da bude lepa. Ova će da bude lepa. Još jedna lepa. Moja žena lepa. Samo tako, tako je, prijatelju, konj F6, da vidim kako su tvoji. Gde ćeš? Top F6, gricko i micko. Pretim, možda neke moje pozicije, znate. Jaoj, vidio sam patuljka. Pretim top F8, dam F8 mat. U nekim pozicijama, naravno. Nije to ništa strašno. I jaoj, prijatelju moj. Čekaj bre, šta je ovo? Čekaj da se pomerim jednom, čisto da nisam u masci. Da vidimo šta ćeš da igraš. Samo tako, to me veseli. Ovo se zove pozicije cung cvanga, gde nema potez da odigra. Možda gricko jednom ovde, možda. Možda pojesti ovde, možda doći onde. Čekaj bre da te pitam, hoću top P6, dama H7. Ne dozvoljava, top G6, lepotica grada. Top G6, lepotica grada.
šip na dame G7, dame E8, naravno, druži, sad imaš dama F8, naravno, pa lepa, brate mili, good game, gospodine, good game, gospodine, good game.